Ukoliko se i vi tokom vožnje budete vodili ovom pesmom i između dve naplatne rampe na autoputevima pređete dozvoljenu brzinu kretanja, spremite novčanik. Kako bismo proverili da li se vozači pridržavaju propisa, uputili smo se put naplatne stanice u Staroj Pazovi na autoputu Beograd-Subotica. Tu ima vozača koji prebrzo voze. Kad idete 110-120, a neko prođe pored vas, onda taj treba da plati. A kazne kako vam se čine? Može i veće. Ne podržavam, pošto ponekad malo vozi bi preko, ali u smislu bezbednosti da podržavam. Probam da se držim toga koliko se da, jer mi je jasno da su kazne visoke i jednostavno zbog sigurnosti. Na naplatnoj rampi dobili smo račun, ali na njemu nije pisalo kolika je prosečna brzina kretanja našeg vozila, s obzirom da smo u proseku između dve naplatne rampe vozili dozvoljenom brzinom od 110 km na sat. To je zabeležila i nova aplikacija za Android koju smo ovom prilikom isprobali, te smo tako na vreme usporili i izbegli kaznu. Vozači koji budu vozili preko 120 km na čas u džepu će morati imati 3000 dinara, dok će novčanom kaznom od 5000 dinara biti kažnjeni vozači koji budu vozili preko 140 km na čas. Od 6 do 20.000 dinara i oduzimanjem dozvole na najmanje 30 dana biće kažnjeni oni vozači koji budu vozili preko 160 km na čas. Za vozače koji budu vozili preko 180 km na čas kazna je od 15 do 30.000 dinara i oduzimanje dozvole na najmanje 3 meseca. A ukoliko pak izmere da su vozači vozili preko 200 km na čas, bit ćete kažnjeni sa novčanom kaznom od 100 do 120.000 dinara, 15 dana zatvora i oduzimanjem dozvole na najmanje 8 meseci. Da ne krše propise samo stranci, već i naši državljani, potvrđeno nam je u saobraćajnoj policiji, čija ekipa je imala posla i prilikom naše posete ovoj naplatnoj stanici.